Izvolite. Dobar dan. Slobodno sedite, izvolite. Veoma mi je drago što ste izabrali baš našu kompaniju. Kako možemo da vam pomognemo? Pa, eto, konačno sam došao i ja ovde da probam. Dobro, pa da počnemo, jel može? Može. Odlično. Evo ovako. Godine? 25. Porodica? Nemam. To jest, imam tetku samo. Posao? Nemam ni to. Zapravo, ja sam diplomirao književnost i počeo sam da pišem neke romane, ali sam shvatio da od toga nema para, pa sam ubrzo počeo da pišem blogove, jer složit ćete se, od nečega se mora živjeti. To je odlično. Znači nema potrebe za otkazom. To nam ubrzava i olakšava proces. Omiljena hrana? Ne znam, pizza. Ali može pizza s ananasom. S ananasom? Da. Zanimljivo, da. Da, zapravo pizza s ananasom, znate, mene stalno pitaju ljudi da li sam normalan kada kažem da mi je ananas omiljeni sastojak pice, ali zapravo taj ananas... Omiljeno piće? Ne znam, voda, može, samo voda. Alkoholno? Ja ne pijem alkohol. Znate, ne znam, samoća mi to ne dozvoljava. Obično ljudi, kada piju, oni traže utehu. I ja, pošto sam sam, ne mogu da nađem nikakvu utehu, znate. A kada nađu ljudi utehu, sutra je zaborave. Eto, tako da, eto, ako moram baš da kažem nešto, može da bude viski, recimo, ne znam. Omiljeni muzički izvođač? Čekajte, moram baš jednog da izdvojim ili... Mora. Tako je po ugovoru. Ajoj, pa ne znam. Ne znam, stvarno. A recimo Ademi, na primer. Šta je to Ademi? To je on. Jedan lokalni muzičar koji u ovom moru komercijale, nažalost, nije uspeo. Dobro. Zapisano. Tip devojke ili dečka? Nemam ja tip. Ja nikada nisam imao nikoga. Mislim, nije da nisam hteo devojku. Samo prosto nisam imao priliku. To jest, nisam imao šansu. Pa šta vam se sviđa? Kako izgleda vaša idealna devojka? Meni to nije bitno. Stvarno nije. Recimo da je bitno. Opišite mi. Dobro, ajde. Da joj je zavezana kosa. Eto. I da ima čist osmeh. Da ima crvene nokte i da ima crveni karmin. I može i da ima maskaru. Zapravo puno maskare. Ali da su je tu maskaru pokvarile suze. Da su je pokvarile suze zbog pice. To jest zbog ljudi koji jedu jednu te istu picu svaki dan. Kako to mislite? Zbog ljudi koji jedu jednu te istu picu? Ma, to je metafora. Evo ovako, znači, uzmimo za primjer da je meni ananas najbitniji sastojak pice. Sad, ljudska pica se sastoji od mnogo nebitnih, sastojaka. Ovako, imamo podlogu od novca. Zatim imamo sos od pohlebe. I na sve to ide puno rendane ogorčenosti, pa onda malo zavidnosti. Dobro. Prelazimo na konkretno pitanje. Gde želite da umrete? Pa, znate, ima jedno jezero na periferiji grada. Voda je meni oduzela mnogo. Ali ima nešto u toj njenoj mirnoći.
neka melanholija, neko zadovoljstvo opuštanja. Znate, meni je fascinantno to što voda može biti toliko mirna, ali može biti i toliko nemirna. Kojom jačinom ona vlada? Ona može da odnese i najveće brodove. Evo uzmimo Titanik, na primjer. Ona može da opere sve. Dobro, zapravo skoro sve. Sramotu ne može da ti opere, sramotu ništa ne može da ti opere. I zbog svega toga nekako ja mislim da ljudi vodu ne shvataju dovoljno. Ja bih volao da je shvatim i zato sam mesto svoje smrti izabrao baš to jezero. Hoću da umrem mirno, ali hoću da umrem i nemirno. Hoću da umrem opušten, da umrem miran, nemiran, opušten. I da, mislim, ako može, ja bih volao da to bude pre sledeće srede. Pre sledeće srede. Pa to je nemoguće. Vi ste izabrali Classic paket. Po njemu vreme za realizaciju je 14 dana. Ali imate sreće, da. Premium paket ima 20% popusta još danas. Tako da možemo da vam promenimo ugovor. Evo samo da proverim. Jeste. Malo je skuplje, ali dobijete veću porciju vaše omiljene hrane. Veću porciju pice sa ananasom. Pa da. I da, pored svega ovoga u premium paketu dobijete uspomenu na našem sajtu. poslednjidan.com. Tamo ljudi će moći da vas posete, da vas se sećaju. To vam je kao virtualni grob, znate. Tamo će ljudi moći da pogledaju, da vas se sete. A? Šta kažete? Da, mislim, teo sam ja da vam kažem i ranije da hoću, nego ste se vi malo ste se raspričali. Ali, u suštini, da, hoću, uzimam premium paket. Odlično. Pa sad ćemo mi to odmah da promenimo, pa ćete vi lepo da potpišete to već danas i odmah da realizujemo stranu. Šta? Danas ću da umrem. Pa vi ste naš premium korisnik. Vi to zaslužujete. Dobro. Ja se izvinjavam, zove me tetka, mogu samo da se javim dok vi to... Naravno. Mogu da uzmem samo i upaljač vaš, pošto je moj crkon, pa ako... Naravno. Hvala. Vi ste naš premium korisnik. Hvala. Da, dobro. Teto, ja sam samo hteo da ti se zahvalim. Kako, na čemu? Pa, što si me odgajila. Teto, moram sad da idem. I, teto, znaj da te volim. Ajde, ćao. Valja se pozdraviti sa voljenjima. U mom slučaju to je Voljena. Imam samo tetku, znate, ona je... Evo ga ugovor ovde. Puno ime i prezime. Tako. Odlično. Tamo će vas dočekati pizza sa ananasom. I to je to. Prijatno. Da, dobro. Izvinite, samo, a kako ću ja da umrem? Mislim, jel mogu i to da biram ili... Nažalost, to ne možete da birate. Vi ste samo premium korisnik. Nažalost. To mogu samo da biraju ekstra premium korisnici. Ali ne brinite. Vaša smrt će biti brza i laka. Prijatno.
Vaš uzorak pice. Izvolite. Vaše mesto na molu je pravo, pa desno. Tamo vas čeka vaša premium pizza. Ja se izvinjam, hoćete vi malo da probate? Ne. Samo vi uživajte. Vi ste to zaslužili. Ja se izvinjam što ovako brzo jedem, ali ovo je stvarno najukusnija pizza koju sam jeo u životu. Stvarno je dobra. To je zato što ste vi premium korisnici, a naši premium korisnici dobiju jedan tajni sastojak. Zato je tako ukusno. Koji? Pa kada bih vam rekao, ne bi više bio tajni, zar ne? Da. Hvala vam što koristite usluge naše kompanije poslednji dan. Ako stignete, ocenite nas sa 5 zvezdica. Mi smo to već uradili. Zato što ste vi naš... Premium korisnik. Premium korisnik, tako je. Ništa, ostaje mi samo da vam poželim ugodnu i srećnu smrt i da sreću nađete na nekom boljem mjestu. Prijatno. Izvinite? A da sam taj vaš ekstra premium korisnik, jel bi mi onda rekli koji je tajni sastojak pice? Čekajte, imam ideju. Kari. U pitanju je kari 100%, priznajte ako jeste. Da, pravu ste. Kari je u pitanju. Zadnje bezbrižno leto i sunce nas greje. U fantomskoj zemlji pred burne događaje. Uvek mi je manjkala nit da sastavim petlju. Zato ti se obraćam kao prijatelju. Moji spavaju svi, a mene mesec vuče. Ulazim u novi dan, ako tebe je juče. Između jave i sna biću ponovo mlad. Okupiraš mi misli i otkud ti baš sad? Pitam se da li si dobro. Fortuna da li te je tamo dotakla? Tu je sve isto ko pre. Ja stojim čvrsto. Zar ne vidiš da slušam muziku? Izvini, samo paljač mi treba, moj crkvotno. Prekinuo si mi omiljenu pesmu. Dobro, izvini. Kao što rekao, samo da mi daš upaljač i pomeram se. Gde ideš? Tamo. Tamo je moje mesto. Tvoje mesto. Ti si tolika faca da imaš svoje mesto na molu. Da, zamisli, ja sam premium korisnik. Šta si ti? Ništa. Aj, molim te mi daj upaljač i to je to, idem. Ne možeš. Ajde sedi prvo malo tu. Tu. Ej, ostao bih ja, ali stvarno imam pametnija posla. Kakva pametnija posla? Pa, danas ću da umrem. Eto, pa bih to da uradim sa cigaretom, ako mi ti daš upaljač, naravno. Danas ćeš da umreš. Da, danas ću da umrem. Poslednji dan, ona kompanija. Potpisao si ugovor sa njima.
A što? A duga je to priča, ne bih sad da stvarno, baš je duga priča. Pa baš zato. Mislim, zar nije bolje da ispričamo svoju priču pre nego što umremo? Zar nije poenta da nas pamte po nečemu? Ajde. Slušam te. Jel vidiš ono mesto tamo? Na tom mestu su mi poginuli roditelji. Vraćali smo se s puta i tato je na kratko savladao umor i eto nas u vodi. Ja sam jedini sedeo nazad, pa nisam bio vezan, jel? I uspeo sam da se izbavim. A oni su bili napred i bili su vezani. I kažu, pojas spašava živote. Koja je ironija, a? I eto, zato sam izabrao ovo mesto, da bi im se približio. Potpisao si ugovor samo zbog roditelja ili... Ne, daleko od toga. To je samo kao neka simbolika da im se približim, kao što rekao. Znaš, ja ne izlazim često iz kuće i ja pišem blogove i slažem kockice na Tetrisu. Da, i ne izlazim često iz kuće, kao što rekoh, ali ja pratim šta se dešava u svetu. Znaš, pratim vesti, stalno pratim vesti. I pre nego što sam došao ovde da umrem, ja sam pogledao svoje poslednje vesti. I iskreno, meni je toliko drago što ih više neću gledati. Što više neću gledati u kom pravcu ide ovaj svet. Ljudi su postali nekako... neljudi. Postali su kao neki borci za neke totalno nebitne stvari. Evo, na primjer, bitno im je kakve aute voze. Pa im je bitno kakve patike imaju. Bitno im je koliko novca imaju u novčaniku i bitno im je koliko novca imaju na kartici. Bitno im je kako ih drugi ljudi posmatraju. Bitno im je da imaju pune stomake, ali im je nebitno da imaju puno srce. Bitno im je da vole na jednu noć, ali im je nebitno da vole svaki dan. Bitno im je da često menjaju partnere i da budu voljeni samo kada to oni žele, a ne stalno. Bitno im je da imaju mir. A kad dođe red na nemir, onda paniče. Moja sestra potpisala je ugovor sa poslednjim danom. Ona je bila ekstra premium korisnika. Čekaj. Šta je izabrala onda za način smrti? Metak u čelo. Jebote. Ona je nas i obavestila o tome. Samo je došao taj čovek u crnom odelu i... bam. Nema je više. U početku sam bila slomljena i ljuta. Bila sam čak i ljuta. A onda sam počela da je shvatam. Sve više. Ona je zapravo vrlo slično tebi doživljavala ovaj svet. Stalno je pričala kako ljudi nikada nisu zadovoljni onim što imaju. Ako neko ima 1.000.000 eura, žudeće za 10 miliona. Ako neko ima partnera duže vreme, on će žudeti za strašću, žudeće za prevarom. Ako neko ima stabilan posao u struci, žudeće za avanturom, za novim poslom.
I ako neko ima normalnu, stabilnu, običnu porodicu, on će žudeti za dramom, za nekom svađom. To je čovek. To je čovek. To je tužno. To je tužno. Hoćeš malo? Samo ti jedi. Je to ananas? Da, zamislim. Ja jedem picu s ananasom. Pa zašto ananas? Evo ovako. Pazi ovako. Evo. Uzmimo za primjer da je meni ananas omiljeni sastojak pice. I uzmimo za primjer da ljudi jedu jednu te istu picu svaki dan. I sad, kakvu oni picu jedu? Jedu picu sa podlogom od novca. Na tu podlogu imamo sos od pohlepe i na sve to ide jedan sastojak. Mogu ja. Ogorčenost. I na kraju mržnja. Puno mržnje. Čekaj, stani, tebi ova pizza uopšte nije ukusna. Ti ovo radiš zbog metafore. Ne mogu da verujem. Ne, ovo je stvarno, zapravo je preukusno. Genijalno. Ja moram, izvini, možda će biti malo čudno, ali moram nešto da uradim. Što radiš to? Morao sam da se uverim da si stvarna. Da se uveriš Morao sam, ja. da sam stvarna. Navučen kao lud i ne mogu da spavam. Mislim na tebe, na sve što si mi dala. Budan celu noć, ujutro pada mi glava. Neću da popustim i ide mi za sada. Pa ne. Gde? Ajde, počekaj. Ili ti ili Šta mi? Kako ne kapiram da imaš 3 linije i svaka od njih predstavlja neku pice. 1, 13, 12. Ali kada bi bio normalan, razumeš? Znači neću troje djeca. Da. Da, čekaj, pazi. I tako sam ja došao do nadimka Tetris. Zbog jedne glupe igrice koje godinama nisam igrao, jel? Da. Pa meni taj tvoj virtualni svijet deluje nekako bolje od ovog našeg. I znaš šta ću da radim? Šta ću da? Sad ću ja da počnem da igram igrice. Dobro, okej. I pošto ti sutra više nećeš biti živ, Pa da, to je tačno, dobro. ja ću tebi da preuzmem tvoj nadimak. Kako će se zvati? Ja ću se zvati Miss Tetris. Jel mogu ja tebe da poljubim? Molim. Da li ja mogu tebe da poljubim? A zašto? Pa zato što si najlepša na svetu. I zato što si najbolja na svetu. I zato što ja sutra idem i više me neće uopšte biti. I zato što ću otići na onaj svet znajući da sam konačno poljubio devojku. Eto. Ti nisi... Nikada. Neću da popustim i ide mi za sada. Ili ti ili ja. Ili ti ili ja. Ili ti ili ja. Ili ti ili ja.
Pričali smo o ljudima. I ja tek sad shvatam da sam i ja deo njih. Nakon smrti svojih roditelja ja sam se zatvorio i pustio sam sebi da se zatvorim i da mi niko ne vidi, da me niko ne čuje. Osjećam se kao konj, koji ima onaj oglav oko očiju. Kao jebeni konj koji ima jebeni oglav oko očiju koji gleda jebene vesti. Tako se osjećam. Tako. Mislim, ja shvatam da je smrt roditelja jedno traumatičko iskustvo. Ja to shvatam. Ali da sam samo malo dopustio sebi da živim, i da upoznam tebe, da se samo malo dopustio. Ja ću jednu picu uzeti, ako može. Samo malo pici. Malo samo, da. Znaš šta? Evo, meni je ovo najlepše večer u životu. I vidi. Svanulo je, ja sam još živ, nisam mrtav, ja sam živ. Živ sam. Ne, čekaj, ej, vidi. Nebo, nema više zvezda. Ti si moje nebo. Ja ću ovo nebo da nazovem po tebi ću da nazovem nebo, a čekaj. Dobro, čekaj, sam da nastavim. A kako se ti zoveš? Ja ne znam ime, ne znam ti ime.
Šta još jedan ljubavni slučaj? Ovo ti je baš teško pao. Sljedeće sredi imamo još jednog sličnog klijenta ovom. Slagao sam. Kari nije bio tajni sastojak.